mislim da kada misle kao da možda žene više mešaju privatno, mislim da to više se odnosi na odnose unutar tima. Mm. Pozdrav još jednom, hvala naravno pre svega Merkur X Tipu, hvala Gigatronu, hvala na kafi i naravno hvala veliko Sonji Vasić, ex Petrović, jednoj od najboljih košarkašica bar u ovom veku, koja je izdvojila, našla je nekako vreme od pre svega porodičnih obaveza zbog Teodore, koja je u centru pažnje čitave porodice u prethodna 4 meseca. Teodora sad spava. Zdravo, Aca, za početak. Zdravo. Ali dobro, vidim kuda smo krenuli. Da. U centru pažnje je i ovog razgovora. Da, da, da. Iako nije tu, moguće da će se pojaviti u jednom trenutku sa Milošem. Moguće. Dakle, pre svega hvala ti na vremenu, ali ono što je stvarno centar tvog života, što se može primetiti u prethodnim mesecima, to je jedna nova osoba u tvom životu, Teodora, koja je... stalno samo o čemu god se priča, ako se priča o tebi i o Milošu, ona se pominje. Pa jeste, dobro, mislim, ajmo sad unazad, realno, ja kad sam vagala i rešavala da prestajem da igram, veliki deo te odluke je bio što sam ja znala da ja ne umem baš ništa da radim polovično i onda sam tako znala da ako želimo porodicu, što smo mi želeli, da realno neću ja umeti da kalkulišem to kao malo treniram, pa sam malo kući i tako to, nego da je uglavnom kod mene je to ono daješ ti skroz i tako je sa Teom, onako od početka smo baš puno usmerene jedna na drugu, jer Miloš u početku je bio odsutan prvih mesec dana. Tako da onako promenila da mi je realno život skroz onako na opačke i dosta nas oboje sportista, gde moram da priznam da oboje smo ipak onako, ne mogu kažem egocentrični, ali si naviko da se sve u životu nekako po tebi ravnalo je naterala da shvatimo da sad ima neko drugi tu koji onako run the show. Tako da poremetila je sve, ali i na bolje definitivno. Ja kažem, pričam u moje ime, bili smo jako srećni pre nje, ali definitivno je unela tu neku novu dimenziju u našim životima i jeste sve drugačije, ali mislim da je drugačije na bolje. E sad, kad je već priča o Teodori, da li uopšte i ti, Miloš, razmišljate da, kako da vaspitavate svoje dete u odnosu na to kako su vas roditelji vaspitavali, pogotovo kao sportiste? I moje pitanje je kada vidite Teodoru na olimpijskim igrama? Definitivno, mnogo razmišljamo iskreno o svemu tome, zato što, mislim, vremena se toliko menjaju da nekako, ja kažem, ja recimo kad sam završavala imala sam osjećaj da mi je teško da pronađem jezik sa mlađim novim igračima, u smislu da nekako ono, gubiš korak, realno, to su ove sada generacije Z i milenijalci, ne znam ni ja iskreno, a kao ja sam i dalje mlada, trebalo bi da budem u toku sa time. Tako da mnogo razmišljamo iskreno o svim ti neki izazovi. Ono, mislim, već sada ti samo gledaš kao kako bi je zaštitio, šta je dobro, šta je loše. Ono, gledaš da budeš posvećen i sve to, ali nemoguće je pripremiti se. Mislim, ono, trudimo se da pokupimo dobro od drugih, da na vreme uočimo šta grešimo, ali ja iskreno stvarno mislim da i to mi je nekako bio prva velika stvar koju sam shvatila taj prvi mesec, da ti radiš nešto skroz novo, znači ti nemaš pojma, ti ne znaš šta znači biti roditelj. I nažalost, mi ćemo se na njoj naučiti, na njenu žalost u suštini. Ali eto, ono, pokupaš valjda i dobro i loše i ispravljaš se gde možeš, gde se trudiš. Tako da vidjet ćemo kako će na kraju ispasti. Ja mislim da jedno sigurno je da ćemo se truditi najbolje. A sad što se tiče olimpijade, pa ne znam, mislim, ono, zaista trudimo se, mislim, nekako obova nam je cilj da se time ona ne optereti, jer naravno svima je prvo pitanje, hoće li na košarku ili će na veslanje i ne znam, čime će se baviti, mislim, šta ona odluči, tako će biti, jedino ono što sam sigurna jeste da ćemo gledati da to bude ili neki sport ili možda čak i, ne znam, ples ili muzika, nešto što onako prvo
deteta uči disciplini i učestvuje u vaspitanju takođe, isto kao i roditelji. Jer ja mislim da je sport na neki način mene i Miloša dosta vaspitao uz naše i formirao kao ličnosti, tako da bismo gledali da i ona bude u nekoj sredini gde bi to pomoglo u formiranju njenom. Ali od tom bottom, daleko je to sve sada. Dobro, izvini, samo još dva pitanja u vezi sa Teodorom, može? Ali naravno imaju veze i sa tobom. Da li će, kada se bude odlučivalo o nekim odlukama, kada se bude odlučivalo o nekim stvarima u njenom životu, biti kao i u tvojoj porodici, okupite se svi i preglasavanje, ili će biti, kako ona kaže? Pa mislim da će to dosta zavisiti od nje prvo kao ličnosti, kako će ona da dozvoli. Mislim, ja nekako bih voljela da znam da će ona uvek uvažiti našu reč i Miloševu i moju i ostatka porodice, ali mislim da je to prvenstveno zavisi od toga kakav odnos mi izgradimo sa njom. Ako on bude valjan, onda će ga sigurno uvažavati. Ako ne, moguće da će terati na svoje i ko nas šiša. Pitam te ovo zato što si baš govorila o tome da je u tvojoj karijeri u vezi sa nekim odlukama odlučivao savet, porodični savet i da se tu glasalo. Jeste, da li ići? Neće. Da, neće. Da li će se ići u ovaj klub, u onaj klub i da si ti u nekoliko situacija preglasavana, čak i na svoju sreću. Jeste, da. Pa dobro, nekako, mislim, mi smo tako vaspitani, onako, dosta smo bliski unutar porodice i neki bi rekli, preterano se mešamo jedni drugima u živote. I tako je bilo i kod mene, ono kao, ok, imao si moju odluku, ali ona ne znači ništa ako ja nemam zaleđinu većine. Bilo je onako za par klubova situacija da su oni smatrali da nisam u pravu i onako sugerisali ili smo imali lupam, ne znam, paktove. Ako ti ponude duplo više, onda ništa, ali ako bude tri puta više, onda ide po našem, kao ne može po tvome. Ali dobro, da, definitivno najbitnija kao odluka, da kažemo, više ljudi u Srbiji je bila odluka da se vratim u reprezentaciju, gde su oni ti koji su smatrali da ne mogu da odbijem. Ja sam bila malo skeptična da li se ja tu uklapam i da li će to izaći baš na dobro i kako će to da funkcioniše realno s jednom ekipom koja je bila dosta već formirana. A oni su ono bili ono patriotski, reprezentacija se ne odbija, kao gotovo, to je to. Tako da na kraju tu su me preglasali i ispalo je dobro. Ali baš kad pričaš za reprezentaciju, kad si već krenula tim putem, dakle, taj period je stvarno, deluje kao najuspešniji period u istoriji ženske reprezentacije i osvajanje evropskih medalja i na olimpijskim igrama učešće. Dakle, sve se poklopilo, stvarno su stvari da kucam u drvo bile, mislim, bar nama s polja, su bile fenomenalne, vidi, pojavile su se, igraju dobro, pobeđuju, simpatične su, drage, duhovite i tako dalje, i tako dalje. Ne pominjem sad lepe i to. Hoćemo da isječemo, da se motiviše reprezentacije i za buduće. Da. Kao ići će viralno. Da. Dakle, stvarno se poklopilo. Da li bi ti dovodila u sumnju svoju odluku da nije bilo tih pobeda? Shvataš me šta hoću ti kažem? Pa bi sigurno. Mislim, zato što iskreno ja kad sam tu odluku donosila, veliki je teret bio u smislu, ja sam u Evropi već bila ime, igrala sam za dobre klubove, te godine sam tek osvojila i Euroligu, znači nije da sad ja kao mi treba reprezentacija da me proda, jel tako nešto. A s druge strane, one su isto bile već četvrte u Evropi, znači dostigle su neki nivo i sad dolazim ja koja će ipak zauzeti veliki prostor ekipi, ne dolazim da vrtim peškirom na klupi, nego ipak, znači, znala sam da ću sigurno imati zapaženu ulogu i u tom trenutku, znači, biram breme da ako uspemo, da, bit ću veliki razlog uspeha, ali ako napravimo nešto gore, bit ću sigurno moguće veliki krivac zašto je to došlo. Eto, vidiš, došlo je neko novi i poremetio sve što je bilo dobro. Tako da, jeste mi onako bilo sumnjivo kako će to ispasti. Ja iskreno na tom prvom evropskom nisam otišla sa onako velikim očekivanjem. Bila sam dosta onako sva uzdržana i skeptična, ali valjda smo tu ono, probile led, napravile bum i jednom ono kad sebi pokažeš kao da možeš, posle toga realno veruješ za uvek u nemoguće. Ovo mi je jako interesantno, to kako igrač sebe vidi u ekipi ili u reprezentaciji. To mi je baš zanimljivo. Dakle,
I to je nekoliko košarkaša koji su bili ovde, pa čak i fudbalera, ali nekako čini mi se u košarci da je to izraženije zbog dinamike igre. Ti tražiš svoje minute, ti tražiš svoje šuteve, ti tražiš svoju loptu u rukama i tako dalje. Tako da mi je to baš zanimljivo što kažeš da ti tražiš i svoj prostor u jednoj ekipi. Pa naravno, mislim, po meni nekako ono, pogotovo u ženskoj košarci, ali mislim da inače u košarci je to jako bitno, zato što mnogo je brz po meni sport, sve se dešava u deliću sekunde i sad ako ti i ja nismo na istoj strani ili ne razmišljamo na isti način, znači taj jedan delić sekunde je poguban, jel realno nećemo umeti da reagujemo isto. I onda nekako mislim da je u košarci jako bitno baš to kako ti sebe doživljavaš u ekipi, ali ne samo na terenu nego i van terena, nekako sve je to transfer po meni i mislim da je i to bio nekako ključ ove naše reprezentacije što uspesi su se gradili, ali gradile smo se mi kao osobe i kroz to nekako naš rast kao osobe rasla je ekipa, u smislu sazrevale smo i bolje smo uspevale da shvatimo šta je to što neka treba da uradi, jel ne znam, danas je možda ekipa trebala da budem najbolja na terenu, ali sutra će možda trebati da povučem na terenu ručno, a ne znam, da nekoga drugog motivišem ili tako nešto. I mislim da smo tu imali sreće da je stvarno bilo puno osoba u toj ekipi koje su razumele svoju ovaj ulogu. Uvek će, mislim, u svakom sportu uvek će biti neko mnogo dobar koga ćeš da trpiš iako on ovaj, možda ne razume tako da nije jedini u ovaj timskom sportu ili će biti neko ko ne ume, jednostavno ima ljudi koji ne umeju da naprave kompromise. Ali kod nas, ja mislim, stvarno bilo onako dosta osoba koje su shvatale da ono, tu možda imaju neku nezahvalniju ulogu nego što imaju u klubovima ili negde drugde i prihvatali su to radi rezultata i radi nekako onako stabilnosti i mira u ekipi. Da li se na tu odluku i na to ponašanje osobe ili u ovom slučaju devojke odlučuju zbog prijateljstva među vama ili zbog zajedničkog cilja? Mislim da ima i jednoga i drugoga, ali iskreno mislim da je u početku više zajednički cilj po meni prevagao, a da je onda nekako se vremenom razvilo i prijateljstvo uz to. I mislim da donekle zajednički cilj možda je i bitniji, jer na kraju dana ono, vrlo važno da li smo mi najbolje prijateljice, ali ako i ti i ja želimo da pobedimo, mi ćemo se isto ponašati na terenu, na glavu, ono, lomiš se, udaraš o zid. Tako da mislim da je nekako bitnije da imaš to ljude u ekipi od stručnog štaba preko igračica koje jednostavno onako su spremne sve da žrtvuju da bi došle do tog cilja. A mislim da smo mi imali stvarno dosta ljudi koji tako razmišljaju. Da li je postojala neka utakmica za koju misliš da je bila prelomna? Pogotovo te pitam za reprezentaciju. Mislim da je Ana Dabović, Ana Mustur sada, izvinjam se Ana, da je Ana pričala da je osetila baš na tom, na primjer, na tom evropskom ili možda pre toga, pre nego što si ti došla, da je osetila da je ekipa počela da pobeđuje. Oni dugo nisu imale to jest vi niste imale dugo dobre rezultate i onda je taj krenuo, taj uspon. Da li si ti definisala ili identifikovala neku utakmicu za koju misliš, to je to, mi smo stvarno dobre? Pa, mislim, u tom, da kažem, početnom periodu iskreno ne. Kažem, verovatno ima tu dosta veze kako sam se ja nekako osjećala, gde sam dosta i dalje bila onako ispipavala gde je moje mesto tu, ali recimo mogu da garantujem za ovo poslednje evropsko gde smo osvojile zlatno da je to bila prva utakmica sa Italijom koju smo mi ono dobili iz nemoguće situacije u produžecima, gde jednostavno ono, mogu si lagano da izgubiš, otvoriš prvenstvo porazom, već se klima. Ovako ti prvu utakmicu dobiješ nešto što je bilo neverovatno, da su nas svi već otpisali i od prvog trena kažeš sebi, aha, dobro, znači ja vrlo lako mogu čak i iz nekih bezizlaznih situacija da se vratim i to se videlo kroz prvenstvo da je bilo momenata kada možda baš i nije delovalo da mi kontrolišemo situacije, ali da smo izlazili kao pobednici čak i na olimpijadi u četvrtfinalu sa Kinom. Mislim da smo i tu izvukle nešto ono što nije bilo možda i realno da se izvuče, baš na taj neki mentalitet, jer si sebi pokazao kao dobio si tu jednu utakmicu koja je ono kao delovala nemoguće, ali si ti uspeo i onda ubaciš sebi tog crva kao ne odustaj, ko zna, s nama je sve moguće. A da li si ti mogla za sebe da identifikuješ neku utakmicu, ja sam deo ove ekipe?
ili neku situaciju? Pa dobro, definitivno ovaj prijelomni trenutak za mene je bilo na tom prvom evropskom u Mađarskoj, u drugoj grupi, u grupnoj fazi smo mi imali napad za pobedu protiv Slovačke i Marina je meni dala loptu i nekako, iako ja nisam još uvijek počinjala u petorci, nisam igrala svoju poziciju, imala sam limitirane minute, sve nekako rako meni bila borba da prihvatim, jer ja dolazim kao od najbolje krilo u Evropi u tom trenutku i sve mi je bilo onako malo kao okej, da, neko drugi koga ti smatraš da možda nije bolje od tebe, igra pre tebe, a mislim sve to bila škola i za mene kod nje da jednostavno ovaj nađem svoje mesto tu, ali činjenica da eto u toj utakmici kad je bilo ono odlučujuće, ona meni dala loptu i mi je onako pokazalo okej, to je to, znači ti si ta tu u ovom trenutku i sad pokaži da, da zaslužuješ to što ti misliš da zaslužuješ. A jesi imala strah za, tu, za taj šut? Pa nisam, ne znam, ono, mislim iskreno, valjda kad ti se obično u tim situacijama kad ti se ukaže u poverenje, ja sam kao u tim klač momentima uglavnom donosila dobre odluke, ne znam, to je možda taj neki talenat u smislu nečega što ono, ja stvarno mislim da je moja karijera uglavnom rezultat rada i onako upornosti, discipline i tako nečega, ali da je bio neki talenat je neosporno i u tim ključnim situacijama kada ono, ne znaš baš kakva je odbrana, ovo ono mogućnost da pročitam i da donesem ovaj, dobru odluku, mislim da je bio više talenat nego ništa drugo, jel iskreno, ovaj, mentalni deo sam recimo morala dosta da radim na tome, da bi stekla samopouzdanje, da onako, da ne shvatam to kao breme, nego kao nešto što je najnormalnije. Kako se radi na tome? Pa, prvo moraš da priznaš sebi, to je meni bio realno ovaj, veliki onako problem i korak da priznam sebi, ne znam, da sam nesigurna, da nemam veru u sebe, da sam nekada ljubomorna na nekoga. To su neke stvari koje tek kad sam priznala sam mogla onda i da pređem preko njih i da radim na njima. Ovaj, i onda radila sam dosta sa sportskim psihologom ovaj, na nekim stvarima i tu onako baš onako kako sam razvijala se mentalno, uspela sam da inkorporiram neke stvari koje realno ono, do tada nisam koristila i da napredujem. Tako da mislim da je i ovo ovaj, bilo ključ to što sam radila na sebi i trudila sam se onako dosta da pokupim od drugih igrača. Onako. To mi je jedna od najbitnijih lekcija koju sam ovaj, uzela recimo kad sam bila u Spartaku od Taurasi i Subert. One su bile u fazonu kao šut za pobedu, kao to je kao bilo koji drugi šut, kao ne šutiraš ni ništa drugačije, kao šutiraš ga koji onaj u prvom minutu i stvarno jeste tako, jel ti ako govoriš sebi kao ovo je za pobedu, moram da ubacim, totalno pogrešnu nekakvu sliku stvaraš sebi, a ako kažeš kao pa isti je kao onaj prvi šut koji sam šutnuo na početku utakmice, znači nećeš biti u grču, nećeš skratiti ruku, nećeš se nešto iskriviti. Tako da sve, mislim, košarka je baš onako sport gde psiha i taj mentalni sklop imaju mnogo, mnogo bitno. I po meni realno mislim da je to što čini prevagu, mislim da onako u ženskoj košarci imaš malo njih koji su negde možda na dnu piramide i onda imaš baš puno kvalitetnih igračica, ali je i manja konkurencija nego u muškoj košarci ili drugim sportovima, ali onda onaj sam vrh po meni je upravo ta razlika između ovaj, mentalnog sklopa ovih u sredini i njih, zato što u sredini možeš i na fizikalije ili da si dobar samo šuter, ali da ne igraš odbranu, ili da samo igraš odbranu, ali da nisi napadač. Ali ovo baš vrh da si moraš da imaš sve, plus da imaš glavu koju treba da imaš. Kad si ti shvatila da si ti taj gore deo, pri vrhu piramide? Pa, dosta kasno. Mislim, ovaj, onako, ja sam dosta stroga prema sebi. Ovaj, to je još jedna od stvari koje sam morala dosta da radim. Jeste problem perfekcionizma. To me isto dosta kočilo, što sam ja ono, smatrala da najsitnije stvari su greške. Promašaj je greška, izgubljena lopta greška i onda ti kao, ja stalno nešto patim, pa i ono, analiziram te svoje greške, ono, pet napada se odigralo i među vremenu, ono, utakmica se izgubi dok sam ja ispatila od prilike. I ovaj, to me, recimo, dosta kočilo i negde, ja mislim, od prilike
tih mojih godina, ono, prijelaz Moskva-Prag i vraćanje u reprezentaciju, kad sam se ja onako dosta joj samostalila, mislim da sam tu onako shvatila kao, ok, to je to, ja mogu da se kao borim sa najboljima, kao nisam više ono, dugo godina je bilo kao talenat, najbolji mladi igrač, ovo ono kao ne, sad sam došla na taj nivo gde su ono, pravi igrači i mogu da se nosim sa njima. Kažeš o samostalila, a ti si zapravo otišla vrlo mlada. Pa da, otišla si 17 godina. Sa 17 godina gospođica otišla u Barcelonu, ne znam, ono, jedan od najzabavnijih gradova na svetu i samo hala i kuća. Pa jeste. Mislim, dobro, ja uvek onako kažem, baš sa Anom sam se uvek šalila kao... Ja mislim da sam ja malo dosadna za ljude koji očekuješ, ono kao svi kao očekuju, ne znam, neku ekstravaganciju, ne znam, nije šta kod sportista, ja sam onako malo old school i dosadna i onda mi uvek bude logično kada sretnem nekog pa mi kaže kao, ja, moja mama tebe baš gotivi ili kao, moja baba kao, njoj si super, ja kao, pa da, to je taj nivo mojih izjava, uglavnom penzioneri, ja se razumemo, ali sad žalo na stranu. Mislim, rano sam otišla i samostalila se, ali nekako mislim da dosta su moji bili uključeni i kontrolisali da ja ne odem nekim krivim putem. Jel, mislim, ipak ti kako rano dođeš do uspeha, rano dođeš do para, nema tu neke kontrole, vrlo lako da odeš u pogrešnom smeru i da zaboraviš na sport. Tako da su se oni pobrinuli da se to meni ne desi i nekako trudili su se da moje okruženje bude dosta i dalje okruženje iz kog sam potekla i da to i dalje bude moje društvo iz osnovne srednje škole. Znači da bilo šta da se desi u svetu košarke, da mene to ne promeni. Tako da to je bila ta neka sreća i onda i u Barsi, mislim, kažem, imam sreće, ja sam imala Miljanu Musović sa sobom. Inače, ja ne bi izašla iz kući, sećam se i dan danas, Srpska Nova godina, ona otišla u neki naš kafić i pet puta me pitala, ja kao, ma neću da idem, još kao dolazi mi mama, kao taman taj dan, kao hoću da sam ono sa njom, neću ići. I na kraju Miljana zove mene još jedan put i ja tamo kao da neću i moja mama uzeti telefon. Muske, dođi ti po nju za 15 minuta, srediće se ona. I kao, ajde, idi napolje. Mislim, ne znam, verovatno je u meni bilo i taj neki grč kao, ako zapostavim košarku, to neće biti tu. I bilo mi je, realno, prva godina mi je bila teška. Nisam se baš najbolje snašla. I onda je meni, uvek kad mi je bilo teško, meni odgovor bilo samo radi više, radi jače, još treninga. I nekako tako mi je valjda bilo onda i tamo. Samo sam pokušavala kroz trening i to je neku kao usmerenost da prevaziđem tu borbu sa realno prelaska na neki način. Ok, igrala sam ja Zvezdi seniorski nivo, ali nekako ulazak u te baš prave profesionalne vode. Da li si znala jezik tada? Nisam. Kako je onda sa Miljanom? Tako si se pa da, dobro, realno, mislim, engleski se manje više svugde priča. Ne, izvini, da. Mislio sam bar na engleski. A, engleski sam znala. Da, da, mislim, da. Engleski smo mi mnogo rano učili, recimo, kad smo bili deca, dok ove sa igračice druge, dok nisu učila, uglavnom sam im ja provodila intervjue. Engleski sam znala baš ono rano da i to onako tečno, ali španski nisam, do duše. Mislim da stvarno naših kogoda je otišaš u Španiju, propriča za ono godinu, dve, da je to jedan od jezika koji baš onako, da li iz Esmeralde ili čega, ali imamo dobru bazu, očigledno. A ti znaš i ruski? I ruski, da. Da. Tako da sam hteo još da te pitam u vezi sa tim počecima i znam da su u velikim intervalima i značajan period provodili tvoji u Barceloni. Jesi. Nego sam htjela da te pitam jednu stvar koja je malo indiskretna. Jao, šutno sam šoljicu, da. Hvala za kafu. Pričaju muški treneri, a čak i ženski treneri, da su devojke emotivnije i osjetljivije na privatne stvari. I tu mislim sada, na primjer, bukvalno, ne znam, znam da stalno pričaju, jao, sad ženama je teško, ima problem s dečkom, ovo, ono. Jel stvarno se to toliko osjeća i koliko je za ženu osjetljivije i senzitivnije da privatan život gurne u drugi plan? Meni stalno deluju, moram ti kažem da meni žene deluju kao jači pol od muškaraca.
ne bi se složila sa takvom konstatacijom. Mm-hmm. U smislu, ja mislim da privatan život kod žena, taj naš lični, nema uticaj. Barem kod mene nije igrom, a dajde, možda sam ja drugačija, jer kod mene stvarno... do Miloša, ja kažem, meni je postojala samo košarka i ono, košarka je meni bila sve, s njom ustajem, s njom idem da spavam i oko nje se sve vrtelo i mislim da se to videlo, da sam onako dodatno prodisala u igri upravo kad sam počela s Milošem da se zabavljam, da sam malo onako se opustila. Ali nisam imala taj nikada osjećaj kao, ne znam, lupam, ostavite dečko ili si se posvađao s drugaricom ili nešto i donosiš na teren, čak nasuprot, nekako uvek sam doživljavala da je teren mesto gde nekako sve ostaje s polja. Mm-hmm. Mislim da kada misle kao da možda žene više mešaju privatno, mislim da to više se odnosi na odnose unutar tima. Mm-hmm. U smislu, ja mislim da kod muškaraca, ne znam, da ti kaže kao aco loša ti prizura. Hvala ti. Hvala ti na ovome što si mi rekla. Ali dobra kako ti je. Baš to da ti ali dobra ti je. Da, šalim. Ali da bi se to odmah razrešilo manje više da. Ili bi se to shvatila kao obično neka pošalica ili šta već. Dok kod žena, realno, ono, pazi šta pričaš, jela, bože, da se lako prenese mm-hmm. na teren. Mislim da se više tu, kada mm-hmm. se govori da je teže sa nama, odnosi na te, u stvari, odnose unutar ekipe. Mm-hmm. A privatan, kao privatan život, mislim da iskreno ne donosimo. I mislim da, ono, po meni nikada nisam osetila da nekoga to onako nešto posebno utiče na igru, baš nasuprot. Ono, mislim da se onako na terenu baš onako zatvoriš u smislu da uspevaš da to ostaviš po strani. Ako pričamo o evropskoj košarci i organizaciji evropskih klubova i o WNBA-u gde si takođe igrala, takođe si rekla da si osetila različit odnos i organizaciju. I organizacija u Americi sa ove tačke iz ovog ugla na osnovu onoga što ja znam i ono što sam video, deluje fantastično. I mislim da su oni u organizaciji sporta daleko odmakli. Ali mi reci kakav je odnos u ekipi i da li postoje razlika u odnosima u timu u Americi i u Evropi? Po meni postoje baš velika razlika. Mislim, to sad verovatno zavisi kakav si ti tip. Ja mislim da sam ja stvarno proevropski igrač, u smislu bavim se timom, usmerena sam na tim, znači mogu ja da budem najbolja i da želim da budem najbolja, ali ću svo vrijeme da mislim kako se to uklapa u ekipu, ako vidim da ja nekome malo smetam, onda ću možda povući ručnu ili tako nešto, dok realno u Americi tim kao koncept, mislim, po meni ne postoji. Tamo se gleda da samo imaš ono što bolje individualce i da se nadaš da oni dobro funkcionišu zajedno. I meni to nije ležalo. I mislim da zbog toga mi je čitava ta nekako priča u Americi i ostala onako s oporim ukusom, zato što nekako imam osjećaj da ono nešto se njim, što oni drugačije funkcionišu, nego baš onako nekako ističu onda Evropu kao nešto loše, u smislu, ne znam, imamo timsku večeru, nešto se obeležava, pa nismo li mi valjda u Evropi da zajedno jedemo. Jer tamo ne jede se zajedno, tamo se dobijaju pare, pa imaš sam sebi, uzimaš obroke, ne znam. Moraš da se obučeš isto, pa jesmo mi u Evropi da se uniformišemo. Mislim, te neke stvari koje po meni su ono plus, jer jačaju timski duh, tamo se gleda onako kao na nešto negativno, zato što to jednostavno, ono, ti si pojedinac i njih baš briga, ono, da li ti noću izlaziš i šta radiš i da li si profesionalac ili ne, ako je tvoja statistika na nivou, ti i oni se čisti i mislim da s te strane, ono, mislim, to je biznis i to je tako, dok u Evropi, valjda zato što i ta organizacija i taj biznis je na nižem nivou, onda moraš na ovim nekim drugim stvarima, verovatno, da pridodaš da bi se stvorila ta neka kvalitetna priča. Bila si u Chicagu. I u Phoenixu. Da. Htio sam za Chicago da te pitam, da li si nešto videla od Michaela Jordana ili osetila tu njegovu popularnost, uticaj? Pa nisam, iskreno, mislim, prvo, mislim, verovatno, ajde, znaš, ali ajde, više sa gledalce pričamo, realno, nema svaki NBA tim koji ima, nema i svoj ženski NBA tim, mislim, mnogo je manje, naravno, ekipa i nisu sve ekipe povezane, znači, ženska Chicago ekipa, Chicago Sky, nema ništa sa Chicago Bullsima,
to je vlast, privatno vlastišno jednog čoveka i totalno u drugoj hali se trenira, u drugoj hali se igra, znači nikakve veze s njima nemaju, tako da nisi mogao ni da imaš taj neki input unutrašnji. Grad kao grad, da, ima sigurno delova oko hale i tako nešto gde ti vidiš da je to ono, mislim, Jordanov grad, ali iskreno, ono, u Americi mi nismo upućeni, svi ti gradovi imaju, ne znam, i svoje bejsbol ekipe ili hokej ili tako nešto gde se one isto jako ponose, identifikuju sa time. Meni je, recimo, mnogo interesantnije bilo u Phoenixu, jer su tu muška i ženska ekipa povezane i bukvalno ono dešavalo se da oni imaju trening pre ili posle nas, da, mislim, koristiš iste objekte u smislu, ono, teretanu, salu za oporavak i tako neke stvari, onda nalećeš na njih i vidiš ih kako treniraju ili tako neke stvari i onda je zaista stekneš utisak koliko je taj NBA i to je tek ono, znači nivo koji ja mislim da ti u Srbiji ne možeš to nekako ni da predstaviš ili je stvarno ono, totalno druge visine. Ko je igrao u to vreme u Phoenixu? Joj, što da, li ti je, da li ti je ostao neko u pamćenju? Ili... Ne. Mislim, znam da je recimo već Booker bio kod njih, ali nije bio na ovom nivou na kojem je sada. Recimo, mislim da su te godine draftovali, ja se ne sjećam kako se on zove, mislim da je to bio neki mladi Hrvat i da su oni nešto onako eksperimentisali, uzeli su ga da li drugog ili trećeg pika sa drafta i da to onda nije ispalo kako treba. On je recimo dolazio to leto da trenira kod njih, da se priprema. Ali mislim, meni je realno najveći u stvari utisak recimo bio, pošto se ono nama sezone ne preklapaju uopšte, ali smo mi u play-offu uhvatili ono njihove pripremne utakmice i oni su igrali sa San Antonio i onda je, ne znam, tu bio Greg Popović trener, ne znam, pa Gasol je bio u San Antonio i to mi je recimo baš ono, mislim, verovatno i ta moja okrenutost Evropi i nekako činjenica da je recimo San Antonio možda jedan od timova tamo koji imaju najviše Evropljana i koju kakvu košarku igraju i to, pa mi verovatno zato oni su mi, eto, os više imena znam njih da navedem nego u Phoenixu. Da li pokušavaš da, to je da li si pokušavala da pokupiš muške poteze kad si igrala i da li si pokušala da nađeš neku paralelu ili mogućnost da se nešto primeni i u ženskoj košarci? Pa dobro, mislim, dobro, sad ne znam koliko ljudi znaju, mene je tata jako dugo trenirao i čak i kad mi više nije bio trener u klubu, svako leto sam sa tatom jako dugo trenirala, prestali smo tek možda poslednjih 4-5 godina. I onda je on uglavnom osmišljavao treninge i vežbe i jako dugo smo radili bodyrogine, neke poteze, I znam da mi je ono često zamjerao što nikad nisam izvela onu njegovu fintu na nekoj bitnoj utakmici. Ono kad pusti loptu jeste, pa je vrati. Jeste, da. Ali tako, od muške košarke uglavnom ono, smo kao njega posmatrali. Ovo drugo, iskreno, mislim nekako ajde, tato je smatrao i da treba kao da šutiram skok šut ko muškarci. Tako da i to ajde, on sve forsirao. Ali nismo sad neke posebne detalje skidali. Ono što jeste onako što sam smatrala uvek i to su me uvek zezali moji drugovi kad smo u školi igrali. Ja nikad nisam onako želela kao da osetim kao da ja se predajem ili kao da unapred mislim da nemam šanse. Znači to znači recimo ja sam igrala krilo, ja sam jako često preuzimala centre. Može meni da dođe najdeblja, najviša, ne znam, da najviše laktove guram. Ma ne interesuje me, ja ću nju probati da odbranim po cenu, da mi razbije vilicu, po cenu da mi razbije vilicu. Isto tako i sa muškarcima, ono kad sam drugovima igrala u školi, uvek su ono govorili, jao Sonja, koliko se laktaš, zato što je meni bilo, možeš i da si jači, viši, sve od mene, ja se neću predati, ti pobedi, ali ja ću barem znati da sam ja kao pokušala sve, tako da kažem, ono, obično sam pričala kao, to me verovatno izdvajalo od mnogih drugih igrača, ali me je to često puta i ukanalilo zbog mojih povreda i svega, jer ja jednostavno nisam znala da biram svoje bitke, nego sam u svaku bitku išla ono kao na sve ili ništa. Da li su te muškarci izazivali na basket i da li si ih pobeđivala često? Pa nisu, uvek je ono, uvek se kao provuče neki komentar, ono tipično za žensku košarku, kao ja, kao ma ja bi te dobio ili tako nešto, ali iskreno
nisam imala nešto puno kontakta, tako da igram sa dečacima mimo škole, zato što iskreno nisam imala ni puno slobodnog vremena. Ono, eventualno, eto, možda se dešavalo više da igramo, ne znam, Amerikanci, ili tako nešto. Ove, ako sam još bila mlađa i išla na koševe u kraju, ali realno, ono, stvarno, ja sam toliko rano otišla i ušla u taj profi svijet gdje je već ono, sve moraš da paziš. Ne smeš da skiješ, ne smeš ovo, ne smeš ono, tako da sve se kao pazi da slučajno ti se ne desi nešto gdje ne treba. A jesi se neki put takmičila sa Milošem u šutiranju? Nisam. Nisi htjela da ga deprimiraš, priznaj. Nije to, nego, mislim, iskreno, sad ja ne znam kako to da objasnim. Mislim, ja vjerovatno tako izgledam, ne znam sad, ajde, jednom sam sela u čamac, ajde, ne kažem veselom, ali vjerovatno tako bi ja izgledala nekom klasičnom plesaču ili balerini, da ja uzmem da igram balet, ona bi vjerovatno crkla od smeha. Mislim, tako i meni, kad Miloš hođe da igra košarku, mislim, bude malo smiješa. Jao, Miloš, kad bude video. I onda mu ja kažem, ljubav, ja tebe toliko volim, idealizujem, nemoj da kvariš to. Ali Miloš je zapravo osoba koja više gleda sport kod vas nego ti. Miloš više gleda sport i Miloš mnogo bolje poznaje većinu sportova nego ja. Iskreno moram da priznam da mi je bio od velike pomoći, recimo od kad radim u Olimpijskom komitetu, prvo što čitav uvid u individualni sport, ja sam stekla kroz njega. A drugo što imalo je, bilo je puno sportova, individualnih sportista koje ja nisam poznavala i onda mi je on bio moj izvor informacije. Ali onako i u šali uvek kaže, ja ga uvek zezam kao, pa nisi ti znao ko sam ja, pa nema što sam kao, naravno sam znao, kao, pratim ja sport, kao što ti misliš, kao dobro, aj, nemoj da se vrijeđamo. Htio sam da te pitam za Miloša, on je stvarno izuzetan veslač i izuzetni su rezultati, ali ti otkako si ušla u Olimpijski komitet Srbije, između ostalog, deo tvojih obaveza je i raspodela, ako se ne varam, ispravi me, molim ti, i raspodela sredstava, dobro, ne mogu kažem raspodela sredstava, ali organizacija svih stvari koje su u vezi sa olimpijskim sportovima. Yes. Da li si ti na neki način, Sonja, šefica Milošu? Jesi još nekoga čuo neku anegdotu koju treba da prepričam? Ne, nisam, ali mi ispričaj, molim te, baš mi zanim. Pa ne mogu kažem da sam šefica Milošu, zato što iskreno mi u komitetu, znači imamo, jako onako ljudi verovatno i dalje misle da je to Srbija i da sad lupamo, ti si ja smo dobri, ja ću tebi dati pare, a njemu neću dati pare jer mi nismo dobri. Mi u komitetu imamo sve crno na belo propisano, kriterijume, norme, pravile kako koji sportista, koji sport po svojim rezultatima zaslužuje u kom programu i to se odnosi dakle i na Miloša i njegovog partnera Martina i njihovu posadu. Koji rezultat naprave, toliko će dobiti. Ali anegdote je da kad sam ja počela da radim i sada, znači ne moj, nego Miloševa bratanica i sada on njima priča kao Srina je počela da radi, komitetu, bit će sportski direktor i sad one pitaju kao, aha, za košarku? I Miloš kao, ne, ne, za sve sportove. A ona, aha, znači Srina je tebi direktorka. Tako da, eto, kako deca to percepciju imaju. Taj sam nivo, ja to isto tako gledam. E, a sad htio sam te pitam, kad si počela da radiš u Olimpijskom komitetu, negde sam čitao, slušao, možda baš kod Mileta, da ti je bio šok da budeš od 8 do 4 na poslu. A neki put moraš i da ostaneš duže. I najteže ti je bilo da sediš na poslu, a da nemaš šta da radiš, je li tako? Da, jes. Mislim, realno, pa prvo, da, nekako ono, verovatno mi je bilo suviše statično, jel ti, ne znam, na treningu, ako piješ vodu, to je ono, kod nekih trenera imaš 30 sekundi da popiješ vodu i sve onako brzo. Vamo ono, bukvalno dešavalo mi se, nemam šta da radim i mene bude sramota da sedim kao za stolom i da nemam ništa da radim, onda pokušavam da izmislim nešto da radim, kao da me moji zaposleni ne gledaju kao vidi evo je ova blej. Tako da to i da, definitivno sedenje ono, toliko sati za redom mi je bilo prečudno. Mislim, kažem, bilo mi je onako, ne mogu kažem zamarajuće u smislu fizički, nego mi je bilo psihički zamarajuće da to, da nekako toliko radiš, a da nisi baš siguran koliko efikasno radiš i to, jel ono, mislim, ti radiš sa ljudima i
nešto se često se dešava da meni neko treba koji tad nije dostupan i onda ja čekam satima da dođem do neke osobe koja mi je potrebna za nešto što sam ono, ja do tada sam navikla rupam, treba da dam 100, dajem odmah 100 koševać, ja zdravo idem kući, a sad ne znam, treba da mi se potpiše jedan papir, ja čekam 3 dana da dođem do te, mislim, te neke paralele su mi naravno ovaj, bilo je čudne, ali hvala Bogu, sve škola i mislim, imam stvarno sreće da ono, u komitetu, ono, prvenstveno u mom sektoru sam imala super, ovaj, sam naišla na super kolege koji su nekako me ubrzanim kursem ubacili u sve to, a onda naravno i ono, od strane rukovodstva ovaj, i od predsjednika Maljkovića i od generalnog sekretara Đorđe Višatskog, stvarno, kad imaš ono podršku i imaš i od koga da učiš na neki način, to je najbitnije da, da bi mogao da razumeš, jer ipak, ma koliko da, da ja poznajem sport i da je bilo dosta stvari koje sam ja smatrala kao ovo možda bi mogli da promenimo ili tako nešto, ipak je to sve novo i ti tek tada shvatiš ono šta je sve iza terena i koliko je tu birokratije i kakva je to organizacija i koliko je sve to komplikovanije nego što, što mi mislimo. Ali tebe su negde zvali sekretarice, je li tako? Ti sad od sekretarice do direktorke, op! Dobro, da, u Pragu su me zvali sekretarice. Pa ja, inače, mislim, kad je tata pravio nama klub, ja sam bila najmlađa. I svi su bili 87. Jedino sam ja bila 89. godište i mislim u tim godinama to je ogromna razlika. Ja ni tad nisam ko što i dalje volela da gubim i onako dosta sam pokušavala na razne načine da dođem do pobede. U drugim rečima varala sam. Ne izgledaš tako. E pa, sad ćete da čujete nastavak. I onda me tata mnogo kažnjavao. Baš me kažnjavao da ne smem da varam. I ovaj, ono, imao je jako inovativne kazne od toga da prenosim neke strunjače, ono, 50 strunjača, onih starih, ogromnih, ovamo, namo, pa ideš četvoronoške, ne znam koliko dužina. Sve i svašto, to baš me onako potrudio se da tog vraga istera iz mene. I uspo je da sam ja otišla u drugu krajnost, da sam ja postala prepravična, u smislu ono, dešava se bujemo u ekipi, neko od mojih pokušava da učari, ja kao ne, kao ne može, kao ovako. I tako ovaj, u Pragu se znalo, ono, kao bilo šta da se igra, ja znam svoj rezultat, tvoj, onak tamo ekipe, sve živi. I onda su me zvali sekretarice, kao uvek sam imala sve informacije neophodne kod sebe. I vrlo brzo si, ti se to promenilo od 8 do 4 na Teodora, 2, 4, 6, 8, 12, kao bioskop. 24-7, da, 24-7, da. Ako pričamo sad o tim nekim, sad o tom poslu novom kojem ćeš se ubrzo vratiti, izvini, još jedna stvar, da li te nervira što moraš da ideš na poslu, a da ne moraš, da ne nosiš trenerku, da ne, može, ne moraš opušteno, mora neki... Neki ne, sistem pa, oblačenja. Mislim, ipak sam ja žensko. Da, da, dobro, mislim, dobro. Okay. Ovaj, ako jeste da sam ono sportiskinja i to, ali napokon ono, Miloš je kao, a napokon pola ovih tvojih stvari da ono iskoristiš, da. Kao stajale su i skupljale praširu, tako da ovaj, bilo mi iskreno, recimo Zezo, to mi dugo nismo baš ovaj, širili da sam ja trudna, onda sam ja dugo ovaj, sakrivala svoj stomak. Nosila si široke stvari. Jeste, i onda kao, ajde, milion načina od jedne široke košulje da osmisliš da izgledaš kao reprezentativno. Ali ne, ono, pa iskreno volim da tako, ono, kao što idem na posao i napokon, ovaj, mogu, čak što više mislim da sam, ono, brzo potezno odložila polovinu svoje sportske odeće onog trenutka kad sam prestala da igram. Da li je postojala ikakva mogućnost da igraš duže. Ja sad, na osnovu ovih tvojih nekih prethodnih intervjua i kod Mileta i ne znam nekih razgovora, delovalo je kao da si ti već zamislila da tog trenutka prestaneš da igraš. Da li je postojala mogućnost da nastaviš da igraš? Pre svega tu mislim na povrede. Znam da si imala ozbiljne povrede i da si... Mislim, na istom yes. kolenu si imala dva puta... Pa dva puta ukršene, a tri puta sam operisala. Da. Da li je postojala ikakva mogućnost da nastaviš da igraš? Pa, mislim, u suštini što se tiče povreda, moguće da bi ja mogla. Mislim, ja kažem, ti kad dosigneš neki nivo i kad si iskusan, sad, da li bi ja baš igrala na mom nivou, ali mogla bi ja verovatno da učarim tu još jedno dve, tri godine dobrih ugovora ili ne znam nija čega... Ovaj, da sam htjela, ali iskreno, ono, mentalno, ja mislim da sam ja bila, više nego fizički, mentalno sam bila gotova, u smislu
Mislim, želela sam se vratiti kući, želela sam da Miloš i ja živimo normalan život, da stvaramo porodicu i shvatila sam da se više ne dajem košarci ko pre. Baš ono što sam pričala, meni je ona bila sve i mislim da je uz moju porodicu najzaslužnija za to ko sam ja. Mm-hmm. I zato sam joj uvek nekako davala svu sebe, u smislu to je najbolje što mogu da uzvratim sportu koji je meni dao toliko. Međutim, osetila sam da više ne mogu toliko da joj dajem i po meni to nije fair na neki način da nešto što je tebi promenilo život da ti sada kao pokušavaš da prevariš. Tako da mislim da mi je to bio onako velika, velika promena, najveća ta mentalna stavka u smislu da ne mogu više to da radim na način koji sam radila, a ne umem da radim polovično i to je meni bio dovoljan znak da je to to i mislim možda bi ja i ranije završila da se nije korona desila. Stvarno? Da. Jedna od interesantnijih stvari u tvom životu je i čovjek čije je meni ime i prezime teško da zapamtim, ali kojeg stalno ističeš u intervjuima, koji je bio predsjednik Spartaka, je li tako? Aha. I sada je meni mnogo zanimljiva i ta anegdota kako se on poneo prema tebi kada si se povredila, šta je uradio kada si se vratila, zašto nije hteo da prihvati, da mu vratiš ono što ti je dao. I interesantno mi je šta je on sve činio da se vi dobro osjećate i da sve bude dobro. Pa bolje ti da ispričaš nego sve, ja. Sve te priče, dobro. Da. Pa da, radi se o vlasniku Spartaka, Šaptaju von Kalmanoviću. On je inače pre toga bio u Jekaterinburgu, koji je sada i dalje, ajde, zanemarimo trenutnu situaciju, ali najjači ženski košarkaški klub u Evropi. Bio je u muškoj košarkici, znači stvarno je ono kao mecena košarke i promenio je totalno žensko tržište u smislu da je on taj koji je nekako naterao da se Rusi, a onda i ostatak Evrope pokušavajući je drži korak sa njima, bukvalno takmiče ono kada bi dobio igračicu, to je bilo samo više, više i više. Ja kažem, bio je to verovatno zlatni period ženske košarke ko se tada zadesio da igra i da je u vrhu, je prošao verovatno najbolje moguće. I onako jako ekscentričan čovjek koji bilo je interesantno jer ja sam bila u Buržu i recimo to je još jedna od situacija gdje ja sam htjela da ostanem u Buržu, meni tamo bilo super i stigla je ponuda prvo CSKA. I moji su već tada bili htjeli da idu. Moji inače od početka su bili kao da ne treba da igram predugu košarku, treba da rešim svoju egzistenciju i kao to je to. I stigla je ponuda, ja kao neću, ja ostajem u Buržu i oni kao, dobra, ajde, kao nije toliko razlika, kao ostani. I posle nekog vremena je stigla ponuda od Spartaka. Ja sam i dalje kao, ja ostajem u Buržu i oni su već bili kao, ne može, sad je već kao... Znači... Da, kao... Ček je bio malo veći. Da, i tako sam otišla u Spartak gdje ja nisam baš bila zagrižena za tu odluku, jer ideš u prvaka Evrope, imaš najbolje igračice, ja sam znala da ja tamo ne idem da igram, nego da istina, da ti ne uništim neki od suvenira, molim te. Bila sam onako skeptična kako će to uticati na moj dalji razvoj. Međutim, to leto se ja povredim, sa reprezentacijom pokijam prvi put ligamente. Ugovor mi nije ni važeći, jer nama ugovori postaju validni kad prođeš medicinske preglede. Kod žena prolaziš na početku sezone, nikad nema ono kao potpišeš ugovor, prošao si pa ti cijelo leto radiš šta hoćeš. I sad mi već skeptični šta da im javimo, kako da im kažemo, verovatno će biti u fazonu ok, će zdravo, mi nalazimo drugog, para imamo. I mi skupimo hrabrost i javimo im i oni ni A ni B, nego samo kao kupujemo ti karte, dođi sutra u Moskvu da te pregledamo. I mi smo došli, kao ajde ideš kod nekog našeg najboljeg lekara. Ja kod lekara, on u tom trenutku zove Šapte, kao jeste, pokidala je, ja mogu sutra da je operišem. Ok, dobro, onda sutra. I bukvalno, ja sutra operisana. Oni su brinuli, smestili, ne znam ja šta. I sad ta priča, mi kad smo upoznali Šapte, Šapte je meni dao kovertu
sa parama, kao evo da imaš kao rublje da ti se nađe, da trošiš. I sad, ono, mislim, tata je došao sa mnom, posle je mama došla kad sam operisana, tata se vratio. Bio kako sam vaspitana, ono kao imam para, što od mene ima ko da mi daje pare, ja trošim, imam para i trošim svoje pare. I ja, ono, kad smo se pozdravljali, kad je trebalo da idem nazad za Srbiju, radim oporavak, ja njemu kao vraćam kovertu, kao nije mi trebalo, kao hvala, evo nas, gledaj, smije mi se kao, što radiš, ja kao, pa, kao, hvala, ali nije mi se. Sonja, žena nikada muškarcu ne vraća pare ako joj je dao. Kao, zapamti to kao bitnu lekciju. I sam je tako rekao, korako bio viskas, mislim, naravno, nije sve bilo ni bajno, on je sedeo na klupi, on je hteo da vrši izmene, mislim, koji svi ti, da kažemo, ono, bogati ljudi, ali stvarno je bio nekako onako, mislim, baš to, ja sam u Spartaku doživela nešto što verovatno dožive, ne znam, možda naši fudbaleri i par košarkaša, što je stvarno retko za ženski sport, ne znam, da ti imaš vozače, da te vode po ne znam kakvim restoranima, da samo te odvedu u prodavnicu, kažu biraj šta hoćeš, ono, oni plaćaju, da dobijaš ne znam kakve sateve, telefone za plasmane i rezultate, mislim, neki stil života koji realno, mislim, nije svakidašan za, ne znam, u Srbiji, za naše individualne sportiste ili za većinu timskih sportova, pogotovo žene. Tako da, ono, stvarno je bio onako specifična ličnost i jako bitan za žensku košarku. Nažalost, on je ubijen te moje druge godine. Umro je u atentatu i, mislim, bilo je onako stvarno potresna i cijela ta sezona i dan danas ono, klub postoji, njegova supruga ga vodi, ali su skroz promijenili priču, jer se sad finansiraju sredstvima ja mislim njihove vlade ili tako nešto i onda su se okrenuli mlađim igračima i prave igrače i tako. Ali Jekaterinburg je, koliko znam, i dalje, ako sad, ne mogu sad da kažem, ako stavim u stranu ove trenutne okolnosti, jer to je stvarno glupost reći, ali on bi, da je situacija potpuno normalna, on bi i dalje bio najorganizovaniji evropski klub. Jeste. Mislim, Jekaterinburg definitivno funkcioniše i dalje, recimo, kao što smo mi tada funkcionisali. Znači, ono, leti se čarterom, ono, imaš vozače, ne znam, u hotelima si u najboljim, ono, otprilike kad nastave sa 4 zvezdice, Amerikanke se bune kako smo u tako lošem hotelu. Ako hoćeš, imaš ugovor, ti možeš ono da porodica, kogod je tu, ono, putuje sa tobom. I tako, mislim, znam da ono, razne Amerikanke tu nema šta, nije bilo ugovorima. Za ovoliko asistencija, ovi bonusi, za ovo, ono, pa ne znam, ono, lupam da se trenira samo jedan put dnevno, baš ono svega i svačega. I mislim, to je stvarno ono, mislim, što je nekad Spartak bio, Jekaterinburg je i dalje i to su stvarno ono megalomanski klubovi gde zaista je po meni ono ko doživi da tu negde igra je stvarno ogromna čast i da baš igra. To nije u ono vreme nije bilo toliko teško sedeti na klupi jer su se gomilali igrači. Evo, ušao je u studio i veliki znalac košarke, samozvani najbolji poznavalac košarke u gradu, možda i šire, Dragan Projević Projke. Igor je tu od početka, Genova nam fali. Možda ti projekte slobodno se ubaci s nekim tvojim pitanjima košarkaškim. Ali hteo sam još jednu stvar, izvini, malo mi je negde promaklo. Da te pitam koje te otkrivaju kao ličnost. Ja sad ne znam da li ćeš ti biti ponosna na to ili ne. Ali ti meni reci, evo. Mislim, pazi, mi možemo ovo da izbacimo u montaži. Videla sam kako si kod Ane izbacio. Mislim, inače, ja ću da te pohvalim. Ja pratim vaše intervjue. Ne mogu odgledam ceo, ali sve ono što izbaciš kratko, ja sve to ispratim. I videla sam kad je Ana gostovala, nešto se tako izlanula i bila kao, dobro, izbacit ćeš ovo i nisi izbacio. Ako si to uradio za svog prijatelja, ono, Ana, i ti se baš družite, šta ja da očekujem? Slušaj, ja sam spreman svašta da obećam na reči, mogu svašta da kažem. Pazi, evo pitanja. Dobra, pa ti reci da li izbacujemo montaže ili ne. Pitanje. Da li si bila Vukovac u školi? Jesam, pa to dobro, to mi nije problem da odgovarim. Dobro. Da li si čitala Harry Potter i da li je to bila omiljena tvoja knjiga? Jes. Mislim, i dan danas obožavam Harry Pottera. Da. Mislim, ne vidim da je to išta loše. Da, eto vidiš. Znači, nisu toliko teška pitanja. Nisu. Koji bi lik bila u Harry Potter? Ron. Ja Rona obožavam.
ne znam kome, da, tipa moja najbolja drugarica iz košarke da nije iz Srbije, Marta Šarga, i sad ona je udata za Brianu Stewart, verovatno danas najbolju igračicu sveta, i onda tako kad smo zajedno i svi obožavamo Harry Pottera i nešto pričamo, ja sam jednom rekla kao, mislim, ja inače imam dosta tako problem s tim glavnim likovima, da mi nisu baš svi simpatični. Ja sam kao rekao, kao, pa Harry me malo nervira. Kao, stalno nešto kuka, stalno. I ona, Stewie me je tako pogledala, ono, kao, kako možeš? Tako da Harry ne, ali Rona obožavam. I on mi je ono, moja omiljena ličnost u filmu, tako da ako bi mogla biram, bila bi on. A šta čitaš? Znam da čitaš knjige, da voliš knjige, stalno da si... Čitala sam dok nisam dobila Teodoru. Do Teodoru. pa šta znam, sve i svašta, imam razne periode. Imam periode kada onako čitam dosta neke lakše knjige, recimo obožavam Frederick Bookmana, ono, on je napisao ono Čovjek po imenu Uva i te sve njegove knjige, to mi je ono kao lagano štivo. Ja sam počeo da čitam to i negde sam, negde na 20. stranici i on na parkingu nekom i tu se radnja deša. Ali ja, to su najlakše knjige. Od njega, Sonja, daj mi da se desi nešto. Ne, ako hoćeš od njega bi ti pre preporučila Medvedgrad, zato što se radi o gradu koji kao živi za hokej. Mm-hmm, znači ima malo sportske priče, ima čak i nastavak. Mislim, nije laka knjiga, ima ono poruku, ali ako hoćeš pročitaj to, jer ipak znam da će ti sa sportom pre zainteresovati. Da, jer znaš šta kažem ti, malo mi je, počeo sam da čitam tu knjigu i ta knjiga je bila, ne znam, među najprodavanijima kod nas. I krenem i nešto se na parkingu dešava, da li on u Bubi neko, ne mogu se setim, i to traje radnje na parkingu. To je Savan, da si pomešao. To je Savan i Buba, da. Ali, znaš, i onda sam to... Batalija. Dobro, ne znam, meni su njegove dobro, lagane. Onda... Dešava se, ajde, ono kao da nekad pokušavam da nešto kvalitetno pročitam, pa čitam ono, volim Mišu Selimovića i, ne znam, Ivu Andrića, ali to je uglavnom sve sada deluje kod daleka prošlost. Prošlost, da. Ili, mislim, već kad sam počela da radim, bilo je ono kao... knjige sam zamijenila tako što donosim, ne znam, pravilnike ili neke prezentacije kući, pa učim kao da bi bila koliko toliko u toku s onim što radimo. A ste išli da gledaš košarku i da li si šutirala na koš posle prestanka karijere? Mislim da od Tokija, znači od poslednje utakmice, loptu u ruke sam uzela možda 2-3 puta jer sam imala neko možda slikane ili snimanje. Znači nisam ništa ni trenirala, niti šutirala, niti išta. a išli smo na utakmice dok sam bila trudna. Mislim, iskreno, ono, ja stvarno volim da gledam košarku, evropsku košarku baš, i reprezentaciju i muško i ženske klubove pratim, ono, što je više moguće. Ali, realno, sad do Teodore ne možemo ni to, jer ona jako rano ide da spava. Mm-hmm. Tako da ne možemo ove da izbjegnemo, ali, ono, vidim baš sad, videla sam da uskoro nam igra reprezentacije, kao, bila sam kao, da li će moći nešto se izvede, ali mislim da je još uvek rano da rizikujem. A kako vidiš košarku evropsku? Ko ti se dopada u evropskoj košarci, ako već pričamo o evropskoj? Možeš mi reći i za žensku i za mušku? Eto, sam htjela da pita. Dajem ti kao, kao samo o muškoj pričamo? Ne, pričamo o... pa iskreno, u ženskoj košarci, recimo, od mlađih igračica, nešto novo što se pojavilo, mnogo mi je interesantno, zove se Raquel Carrera. To je jedna nova Španjolka, mislim nova, ajde, dete je već osvojila, ne znam, i Evrokupi. To dala je, recimo, koš za pobedu u svojoj, možda i prvoj sezoni u Evrokupu za titulu. Igra centra, što je onako Španjolka mu uvijek bila bolna tačka, ona mi je ovako baš interesantna. I šta znam, ono, uvek volim da gledam od naših Crvendakić kako igra, ono, nju uglavnom, ono, kad mogu ispratim, jer mislim da ono, je od tih naših budućih što će da nastave naš put, da i dalje bude u vrhu neko ko ono, ume da pokaže svega na terenu, onako, da pokriva baš puno rupa u svom timu. A što se tiče muške košarke, pa šta znam, ono, mislim, mi generalno pratimo dosta Evroligu u suštini kući. I ono, volim od naših da gledam Vasu Micića, baš onako i nekako, pošto ga znam i pratila sam kad je ono, bio još klinac kad je, tipa, ne znam da li bio MVP nekog evropskog do nešto ili tako nešto, znamo da su ga već tada ono promovisali
I onda je u jednom periodu ga kao nema ga i ovaj način na koji je nekako razvio svoju igru i kako igra sada i prvo s kojim samopouzdanjem igra sada ovaj, za Efes, mi je stvarno onako za uživanje da gledati kada znaš da je to neko naš. A NBA ne gledaš? Pa slabo, ono, pratim realno kao više preko društvenih mreža, ono, neka dešavanja ili neke poteze ili to, ali utakmicu kao utakmicu ne gledam, zašto realno traje mnogo dugo. Ima milion onih time-outa, milion svega, tako da, ono, baš utakmicu, eventualno ako bi počeo play-off, to bi pratila. Samo još, izvini, vraćam se na jednu stvar, a to je, rekla si mi da voliš i serije da gledaš. Yes. Šta gledaš trenutno? Ako stigneš? Pa trenutno ništa. Ništa. Šta sam poslednje gledala? Gledala sam nešto, sad ne mogu da se setim. Ali u suštini binđujem na Netflixu sve živo. Ono kada su bile, kad dok sam igrala u inostranstvu, to se zna ono, sezona za po dan. Stvarno? Da. Ovo. I jedno pitanje, ono kao... Izvini, ja ću samo da ti ubacim. To je dokaz da, hvala Bogu, nisam poročna osoba, jer ja ne umem, vidiš ko za košarku, ja ne umem da nađem granice, znaš, ja tako kad čitam knjigu, ja kao, ako mi se sviđa, moram tu noć da je pročitam ih seriju, celu sezonu. Hvala Bogu, pa ono kao ne drogiram se ili nešto je upoznao. Da, otišla bi u krajnost. U roku od jednog dana, ćao, zdravo. Ja, zamisli da ti je tata dozvolio da varaš i dalje. Ti, znači, da li bi to bilo Oceans... Da li bi bilo Ocean's 8, jel? So Ocean's 8 zove se Jeste, jeste. Ne, da li ti omiljeni film Wonder Woman? A dobro, nije mi omiljeni, ali baš, mislim, pratim recimo baš puno te ove sve filmove sa superherojima i onda mislim da sam baš Wonder Woman bila Milošu kao, ajde da gledamo film. Rekla sam, Miloš ne voli ništa od toga. I onda je on kao, malo počet sa mnom i onda kao, šta ti ovo gledaš? Kao, ovo ništa nije realno. Kako možeš da gledaš? Ovo se nikad neće desiti. Pa ovo ne postoji. I otišao je, nije htio više ni da gleda sa mnom. A ja sve, ono, Iron Mana, Wonder Woman, Spider-Mana, sve to isto baš obožavam. I sada jedno pitanje kao ekskluziva, znaš. Kao... Sutradan. Da. Nećete naslov. Verovati. Nećete verovati. Sonja... se vraća košarci. Odlučila je da igra, ovo, ono, Teodora je krenula u obdanište, Miloš je čuvao u slobodno vreme i Sonja za veliki, veliki ugovor, ne znam, odlazi, ko je sad ekipa kao vrhunska, ne računajući... Ruse. Da. Pa dobro, da, ne znam, Fener, Šopron, Prag. Pa, mislim, ne verujem da ćemo ikada vidjeti taj scenarij. Nikad ne reci nikad, ali... mislim, ja iskreno kad bi se vratila da igram, ja bi se vratila samo zbog reprezentacije. Da, mislim, to je recimo sam isto znala, da nema šanse kao da ja napustim reprezentaciju, a nastavim kao i gruckam po klubovima, po meni to nema poente. Tako da, ono, mislim da nekada čovjek treba da shvati da je ono, krenulo je dalje i neke priče su krenule dalje bez mene i takve stvari treba i onda i pustiti da se razvijaju bez tebe. Neki, mislim da i ono, neki igrači, neki timovi, sastavi, šta već, ne mogu istinski ni da se razviju nešto novo ako ovi stari im ne daju priliku. A, okej. Okay. Znači, postoji mogućnost. Neće nas biti takve, ali dobro. Da. Naslov će biti... Da. Znači, kao novinari izvuku naslov kao... Znači, nije nemoguće. Ili, želim da se vratim u reprezentaciju. Ali, samo još jedna stvar. Okej, Teodora je centar pažnje, Miloš je tu. Verujem da sad ne gledaš u narednih 10 godina, ali... Da li gledaš u naredne 2-3, radit ćeš u Olimpijskom komitetu, da li ćeš biti nešto još pri košarci, da li, kako tu sebe vidiš? Pa dobro, definitivno, mislim, iskreno, sam... Hoćete ići Miloš, ti i Teodora u Pariz na Olimpijske igre? Da, mislim, ja sigurno. za njih ćemo da vidimo. Kao. Šalim se, ne. Mislim, da, u suštini moja odiseja olimpijskom je do Pariza, sa Parizom zaključno, znači ovaj olimpijski ciklus,
tamo bi trebalo da budem deo naše delegacije. Tako da do tada mislim da mi je to sasvim dovoljno novog i obimnog nečega na tacni da bi sada pridodavala ne znam nija šta. Pogotovo što nama evo 2023. počinju sva živa kvalifikaciona takmičenja za sve sportiste, tako da tu će baš biti pune ruke posla. A Miloš ima kvalifikaciono u septembru do godine, svetsko je u Beogradu, tu treba da budu 11, tako da ja očekujem da će i on biti u Parizu, ako smo oboje onda, mislim da Teodora nema izbora, da će morati i ona. Biće preglasa da, na sastanku. Do Pariza nekako i tu vidimo tu neku našu porodičnu priču, pogotovo što će pare sigurno i Milošu biti jedno povlačenje crte u zavisnosti od rezultata da vidi šta će dalje. A kada pričamo o mom povratku, nikad ne bi sebi dozvolila da Miloš zbog mene mora da prestane da vesla, tako da čak i kad smo rešili da imamo porodicu, prvo mi je bilo kao da nikada ne bi voljela da utičemo Teodora i ja na njegove rezultate, jer niko nikada nije uticao na moju košarku, tako da što bi ja njemu činila isto. I moram da priznam da mislim, inače, ja mog supruga mnogo poštujem, volim i sve to, ajde sada da ne budemo patetični, ali od kad ga vidim sa Teodorom je samo porastao u mojim očima, tako da možda nije sa njom 24-7 ko ja, ali mislim da će vrlo brzo moguće njena prva reč biti tata, a ne mama. Dobro, ništa. Dakle, hvala ti mnogo. Nema čemu. Bilo je zadovoljstvo stvarno i čast razgovarati sa nekim kao što si ti. I ništa, eto, viđamo se u narednom periodu. Bilo bi lepo ako možemo ovo naše poznanstvo da iskoristimo već da za Pariz organizujemo neke intervjue preko veze i tako dalje, mada smo čuli da kod tebe nema ništa preko veze, sve po zaslugama. Ali dobro, Paco, valjda imaš kvalitet da se izboriš za te zasluge. Da, borit ću se da dobijem tu priliku. Da. Hvala mnogo, Sonja Vasić, nekada Petrović, hvala Merkurix tipu, hvala Gigatronu, hvala Vernjanu na kafi. Snimali smo ponovo u tržnom centru Rajićeva i eto, zadovoljstvo je bilo, ako ste bili tu, bilo bi lepo ako možete da zapratite kanal, zato što nam to omogućava neke druge stvari. Hvala mnogo i vidimo se sljedećom prilikom. Hvala ti, srce si, hvala ti mnogo.